Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Godine prolaze nervoznim korakom. Godine prolaze, mi stojimo. Kaže mi, sin, rastavi se ti Ivan Ivanović. Emisija je u trendingu. Razbili ste Javu brata i Bubu Korelija, dišete za vrat Maji Berović. Kažem super, mada ne znam tačno šta te reči znači, ali računam bolje nego da je obrnuto, da smo razbili Maju Berović, da dišemo za vrat Jeli bratu i Bubi Koreliju. Bilo kako bilo, ja još jednom zahvaljujem Ivanu Ivanoviću na sjajnoj emisiji i gostovanju. I najavljujem sa velikim zadovoljstvom još jednu ličnost godine. Ja sam rekao da Ivan Ivanović bio ličnost godine po mom izboru 2018. A moj današnji gost, sticajem okolnosti, jeste takođe ličnost godine, ali po izboru Udruženja novinara Srbije, dobiti nagradu za životno delo, glavni odgovorni urednik Vremena i moj prijatelj Dragoljub Žarković. Dobro večer. Zaista mi je drago, i to nije samo kurtoazija, što sam te dovukao da ovdje gostuješ. Pa baš tako, dovukao si. Ali ne zbog, ova nagrada tu slučajno se naravno zadesila. To samo meni može se dogoditi da posle Ivana Ivanovića, koji je onako ušao u žižu pažnje javnosti, da ja budem sledeća emisija. Kako ja da mu dišem za vrat, ne mogu ja. Nećemo mu disati za vrat, nećemo ni ovim pomenutim zvezdama, ali nije to ni cilj. Ali jeste moja namera bila da, kako rekao, šampiona u jednom žanru zamenim ili da zamenim šampionom u drugom žanru. Dakle, pa hvala. Ja to stvarno mislim i ne samo da mislim, nego tako i jeste. Dakle, ti si zvanično dobitnik nagrade za životno delo Udruženja novinara Srbije, ali si ti po mom opet izboru, kao što je Ivan Ivanović po mom ličnom ili izboru, tako si ti po izboru NSPM-a, odnosno našeg poluformalnog i neformalnog žirija već godinama urednik nedeljnika godine. Dakle, ti si urednik novine, časopisa nedeljnika koji ima svoje fanove, ima svoje protivnike, ali kojem niko ne može da ospori kvalitet. Dakle, ti si tu pomalo sad u dvostrukoj ulozi. Odličan novinar, kolumnista, čovjek koji odlično analizira političku situaciju, ali isto tako i čovjek koji je, mada ne izgleda tako, zapravo je odličan urednik. Suviše je mnogo, i to hoće da se počnemo od toga, suviše je mnogo, suviše dobrih novinara izašlo ispod tvog čekića uredničkog, da bi to bilo sasvim slučajno. Svako od njih, čak u izvestnoj meri sam i ja i neki moji kolege takođe prošli kroz vreme, ali znači, u čemu je tajna tvoja kao urednika? Posjećamo pitati u čemu je tajna tebe kao čovjeka čije se kolumne godinama, decenima čitaju i prate. Sviđalo se, ne sviđalo, svako voli da čuje, a da ima šta kaže žare. To nije mala stvar i vratno je to veliki komplement koji se može posle mnogo godina u ovom poslu dobiti, kada posle toliko godina, decenija, neko kaže, a daj da čujemo šta kaže i žare. Kad je reč o ovoj nagradi, prekiče mi je stigao poruka telefonom da se javim u Zlataru u Makedonskoj, treba prsten da dobijem. Tako da nisam stigao da mi uzmu meru, inače bi sad ovde mahao prsten. Ne verujem da ću da ga nosim, ali eto, za uspomenu nek stoji. Kako vreme ide, zlato je zlato, može ono, 5 kila brašna može da se dobije u nekom trenutku za taj prsten. I kad su mi dodelili tu nagradu, sam rekao da su mi mnogo, da su mi učinili medveđu uslugu. Na pola karijere su mi dali nagradu za životno delo. I rekao, sad ja treba to još ovom drugom polovinom da opravdam. A ja već imam 40 godina novinarske karijere iza sebe, ali ne mislim da se predam. Ja volim taj posao i volim sva svojstva svog posla. I da budem i novinar, i kolumnista, i da budem na kraju krajeva urednik. Tajna urednikovanja je počiva u radu sa ljudima.
mada se otimaju, nije... Naprimer, ja sam i tad istakao da sam ja i sticajem okolnosti bio urednik i Ljilji Smajlović i Đorđu Martiću, a to je bio upravo žestok obračun. Đorđe Martić je pisao tekst za taj, još mi za to ne izlazi više, za Ilustrovanu politiku, o Ljilji Smajlović. Dakle, bio sam oboma urednik. Moje ruke prošlo stotine i stotine novinara, ako ne i više. Ja mislim da je glavni urednički posao, kao i svaki javni posao, više rad sa ljudima nego sa tekstovima. I ima tamo urednika, pa nek oni čitaju to, pa nek vide šta je. Ali ako vi u bilo kom poslu, pa i u novinarskom, ne možete da u razgovoru sa novinarom, da ga stimulišete, da on uradi nešto, da vam on otkrije neku svoje promišljanje sveta i neku svoju ideju, onda ste loš glavni urednik. Dakle, to angažovanje oko ljudi je suština glavno uredničkog posla, a to se ne razlikuje mnogo, da pređemo na politiku. Ni od stranačkog života, brate. Šef stranke koji ne ume da radi s ljudima, koji ih ne podstiče, koji ne izvlači iz njih najbolje, najpametnije i koji ih ne kontroliše na način neke direktne ono, kontrole, nego prosto te ljude stimuliše da se oni u javnom životu, u javnosti, ako ima i gde, naravno, ponašaju na adekvatan način u skladu sa principima stranke, a u mom slučaju sa principima novina. Da, znači, hoće li kažeš da je glavni urednik novina ponovno kao šef stranke? Ili pa kao obrnuto je šef stranke kao glavni urednik novina? Da, s tim što Vreme sigurno nije stranačka novina i ja dobro znam ko za koga glasa, jer mi to i ne krijemo između sebe i ne znam šta. I tačno mogu i da predvidim otprilike, ali tu nema ljutnja, ja tražim proizvod u smislu teksta, članka, komentara, a političko opredeljenje, to se nosi na biračko mesto. Ja imam prijatelja, ima ih naravno mnogo, ali imam jednog prijatelja koji uglavnom čita nedeljnike i prati samo od nedeljnika kupuje Vreme i svaki put kad kupi, ili skoro svaki put, onda zove mene i kaže, ja opet sam zbog tebe kupio to Vreme, ništa nema, samo da ti kažem, evo, samo onda izdvoji 2, 3, 4 stvari, preko što hoće 4 teksta po broju, ali pritom je to jedini nedeljnik koji kupuje, da bi ga kritikovao i galamio. Dakle, u čemu je tajna, po tom mišljenju, da li su drugi loši, ili je Vreme dobro, ili u čemu se radi, zašto Vreme ima taj status, onda kažem, to nije najtiražniji nedeljnik, pri čemu nedeljnici generalno nisu mnogo tiražni, to je sad posebna tema. Mislim, Vreme u ovom formatu traje 30 godina. 28. 9. godina. 9. godina, sad do godine je 30. godina. Ovi drugi su, uključujući tu i njim, koji se hvali tradicije od 87 godina, oni su potpuno novi u suštini, oni su ispod čekića. Nije promenio koncept, format, ono, nije bolji nego što je bio pre par godina i ne znam šta. Ali Vreme... A slabiji nego što je bio pre desetak. Pa, tome bi mogli da razgovaramo, da li je. Ali sigurno je slabiji nego što je bio pre 35-37 godina. Na kraju krajeva nije tajna da je većinu novinara Vremena, u to ne uključujem sebe, u suštini da su to bili otpadnici od Nina, ljudi koji su najuredniji metlom one osme sedmice i ne znam šta, i oni su onda tragali za utočištem i tako je nedeljnik napravili. Tako da je ta početna struktura Vremena u suštini od novinara Nina napravljena. Ono što je, a sad ja ne bio Vremenu da potrošim na celu emisiju, to je, ja mislim da mi imamo konstantan kvalitet. Taj tvoj prijatelj kaže, a ja, samo 4 teksta, pa mislim, njemu se dopada 4, a nekom se dopadaju druga 4 ili ne znam šta, zavisi i od afiniteta. Naravno, i od prilike nekada prosto događa nema. Da. Nekada ne vraš. Dobro, ali kako se ti braniš, takođe ja sam imao, ovo sad više nije pitanje, nego više pitanje o politici, a još više o našim narodima. Ja sam imao problem, nisam imao problem, ali sam imao situaciju, a sigurno sam i ti imao, i situacija, možda i problem, kada sam prve tekste objavio u Vremenu, šta ćeš ti u Vremenu? Kao što su vjerojatno i tebe ne pitali, a šta će ti Vukadinović onaj u Vremenu?
A ja mislim da to jeste neka vrsta obeležja vremena i tvog urednikovanja, to da se tu mogu pod tim krovom, kapom naći ljudi i tekstovi različitih orijentacija, pa ali slično kvalitete. Mislim, mogu, samo da nisu uvredljivi po druge ljude, da nije reč o fašizmu koji je prikriven u neku oblandu, da nije to neko radikalsko đubre koje je onako širi mržnju i ne znam šta. Inače, samo političko opredeljenje autora, to prosto to njega legitimiše tamo gde treba da ga legitimiše. Ali u tekstu i u vreme mi smo otvoreni za saradnju raznih ljudi, različitih profila. Dobro, ali ste ipak negde bili tretirani i u dobrom i u lošem smislu, ono su ljudi koji vas vole i koji vas ne vole, kao građanski list, list građanske Srbije, kao list druge Srbije. Pa da, i onda kad je njima krenulo loše, onda smo mi bili optuženi da smo mi izdali građansku Srbiju. Mi smo se usprotivili toj besmislenoj ideji belih listića. Sav aparat koji smo imali, upotrebili smo da ih ubedimo da je to dosta glupa jedna akcija. Doveli su ljude dotle da na glasačkim listićima crtaju Teofila da bi bio poništan. Teofila nije teško baš nacrtati, ali mislim... Tako, i onda smo mi bili optuženi da smo otišli udesno, da nismo više građanski list. Ja ne znam šta bi to trebalo da bude građanski list, osim da se boriš za neke vrednosti koje su... Meni je čitava ta polarizacija za građansku i nacionalnu Srbiju dosta problematična i, rekao bih, skupo je koštala. Pa i dan danas nas skupo košta, evo sad. Sad se postavlja pitanje zašto je ovaj sporazum sa narodom, a nije sporazum sa građanima. Prosto, ja ne bih umeo da odgovorim. Kao da građani nisu narod i kao da narod nisu građani. Da, tako da je to jedna... Narod je šira malo odrednica, jer kod nas se to građansko uvrežilo uz stranke ili političke orijentacije koje teže građanizmu. I kao suprotno s nečem ili nacionalnom ili još gore suprotno seljačkom, kao otprilike, što naravno nema veze sa... Krug dvojke, da. Što nema veze sa stvarnošću. Dobro, pa daj vreme, je plaćalo ceh tog očekivanja da bude pravoverno, tako kao što svako ko pokušava misliti svojom glavom, pre ili kasnije se suoči sa tom vrstom optužbi. Tako ste i bili optuženi, ne samo od 2012. nego i tamo na početku, od 2000-ih da ste negde skrenuli s kursa, izdali, ne znam šta. A jesmo, da, pa bilo, mislim, ama to se stalno događa i to... Pošto nas vlast svaka, ali bukvalno svaka, za ovih 30 godina je napadala i to, a onda i kad te napadnu dojučerašnji saveznici i prijatelji, ti si već oguglao na to. To sam hteo da pitam. Vi ste bili, nastali ste kao list opozicioni, to je bio i program. Pa mi smo i sad opozicioni, ali protiv svake vlasti. Ali protiv one Miloševiće vlasti, znači 1990. godine kad ste nastali. Bili ste žestoko kao opozicija onom režimu. Za vreme DOS-a, blagorečeno, niste bili neki veliki miljenici, a svakako niste nešto profitirali, koliko ja znam. Ne, nažalost, nismo i ja znam koji su profitirali. I 2012. godine ste ponovo opozicija ovoj naprednjačkoj vlasti. Pa dobro, nismo. Kako ste to uspeli? Mislim, mada ja nisam loš u tom pogledu, ali kako uspevaš i zašto je to tako? Dalje do tebe ili do vas ili do vlasti? Pa nije, pa držimo se prosto tih principa koje smo postavili unutar redakcije i u obavljanju posla. Pravda, ja ne bih mogao da radim u listu koji je provladin, pa sve da mi rođeni brat bude predsednik vlade, mislim. A kojeg nemaš na sreću? Nemam, da, zato sam i rekao da nije. Ali je... Funkcija novina jeste da upozorava vlast na pogrešne postupke, na ono što vodi u neku vrstu ćorsokaka i to, i da se obraća široj javnosti da bi ukazala na te probleme. Sve sa nadom da u toj vlasti ima neko ko sluša, pa može malo da koriguje ili puno da koriguje svoje ponašanje. Međutim, kod nas su sve vlasti gluve, a ova je najgluvija, ja mislim, ovo koji sad imamo, što kaže Velja Ilić u besmrtnom onom insertu nekom koga sam negde vidio. Zaližeš se kod tele i samo pričaš. Hoće da kaže, ne sluša nikog u suštini ovaj sad naš
prvorođeni vlastodržac. To sam htio da pitam, dakle, ti si bio opozicija svim vlastima, više ili manje, ti i tvoja novina. Ajde, onda to možeš relativno objektivno da ih uporediš, odnosno da kompariraš. Dakle, uporedi ovo vreme sa Miloševićim vremenom. Šta je prednost, šta je mana, šta je bolje, šta je gore? Pa Milošević je, šta znam, mislim. Milošević iz ugla građana i iz ugla nek čovjeka koji se bavi medijima. Milošević je platio cenu u zabludi da, kao što ni Vučić nije shvatio da je pao Berlinski zid, tako ni Milošević nije shvatio da je Vučić je sam izjavio da je sa 20 godina zakašnjenja shvatio da je pao Berlinski zid. Milošević i kad je otišao u Hag nije shvatio da je pao Berlinski zid i branio je jedan koncept pod pritiskom javnosti i celog sveta. On je ipak uveo više partijski sistem, ali gledano na ovo danas, Milošević je barem u javnim nastupima, bez obzira na jednu dozu arogancije, malo podignuto onu bradu, bio gospodin čovek, on se jednogodišnje pojavljivo negde da kaže nešto. A od ovoga se zbilja ne da živeti. Ja sam prestao da gledam, dobio sam od lekara potvrdu, ne, dobio sam potvrdu da je meni zabranjeno da gledam televiziju. I onda kad me neko pita i si gledao, kao nije, ja imam potvrdu da ne mogu da gledam. To mi je drug lekar koji mi je onako drage volje napisao. Gledam, naravno, ali ovo se više ne da živjeti. Ovo je jedna agresija koja prosto... Mene ovo podsjeća metaforički, govoreći na cela situacija. Na ženu sa užasno rošavim licem, pa onda gomilom pudera to pokušava da zatrpa. A ovaj ide i po ceo dan sipa puder po svima nama, tako ispuderiše tu sliku i pokušava da nam predstavi da je zlatno doba već došlo, a ako nije baš trenutno, evo, sutra će da vam... A najdalje za 2 do 3 godine. Dobro, znači, da li je teže bilo biti novinar? A, lakše je bilo pod Miloševićem. To pitam. Lakše je bilo, tu su bile... Kaka je tvoj naslov emisije, crno-belo, nešto sve. To je bilo crno-belo. Taj režim je ušao u dekadentnu fazu rata protiv celog sveta. Pritisci jesu postojali, ali su oni bili racionalni. Nije to bilo. Negde... 1996. upadne nama finansijska policija u redakciju. I ono, tu vreme, nema para, nema ničeg to. I sad ima plata, ono zvanično, a ima plata koju ljudima dajemo na ruke kako bi preživjeli, inače nema. To i ovi finansijski policajci, eksperti neki. Svi u kožnim kaputima, Bog te vidio, ko 48. ili zimsko doba neko i... uđe u kompjuter i otkrije spisak. To i siđe kod mene u kancelariji, ja sam tad bio i direktor i kaže ja gospodine Žarkoviću, kaže pa ja vas moram da zatvorim ako ne platite ovo u roku od 48 sati. Ja vam kažem, gospodine, vi bi meni učinili najveću uslugu. Ovo je nemoguće raditi više, ovo je nemoguće zaraditi. Ovo, to, znate kako ta vez bi odjeknula. Ja bi imao opravdanje da se ne maltretiram više. Ode on negde, kao, aha, sačekajte. I provirim ja kroz vrata, a on... Telefonira. Vraća se i kaže, platite kad stignete. Znači, vodili su računa da ne naprave tu vrstu faula. Imao sam isto iskustvo i sa Vučićem, kada je bio ministar informacije. Onaj Raj Kumčanin, tad smo štampali u prirodnom pregledu, Grmeč. To i da se on istakne, počelo, rat počeo. 99. Da, 99. I zbog nekog tričavog duga štampari 40.000 maraka, naravno, mislim, ono to, na obim poslova koje smo njima pravili, on se javlja i kaže, idući broj neće vam izaći, ako ne platite taj dug. I ako vam dobro, gospodin Vučanin, para nemam, nek ne izađe idući broj, i okrenem Vučića. I kažem, Aleksandre, vidi, u sred ove rata, ove agresije i to, meni onaj Vučanin preti da će da zaustavi izlaženja vremena. Ko će da zaustavi izlaženja vremena?
posle 5 minuta javio Sunčanin, kaže, u redu je, ona idu kad stignete pa da vratite. Eto, to je simpatična anegdota, ali pokazuje kako se tada... Dve anegdote, ja se izvinjam. Dobro, govorimo i poslednje. Dakle, kako se i tada i sada shvatila i vodila politika. Drago mi je što je u ovoj neki način Vučić pozitivac, što nije loše za promenu. Pa dobro, čovjek je gledao interes te vlade. Ali znaš šta je problem? Znaš šta se meni čini da je problem? Problem je to što je taj način, taj manjer zapravo ostao i sada kad je postao najmoćniji čovjek u državi. To je dakle da se tako telefonskim razgovorom na ovaj način stvar rešava i preseca. Dobro, ja imamo iskustva s tim. Naravno. Ti imaš neposredno, ja posredno, ali... Ne, zavljeno se. Nikakva tajna nije. Ja i Vučić smo se viđali kad je on postao ono potpredsednik, pa... To sam htio te... Predsednik vlade, vidjeli smo se 3 puta i pokušali smo da... E, pa to sam te pitan, tim susretima sa Vučićem. Kakav je sada u odnosu na tada? On je u privatnim susretima o kojima ja o sadržaju neću da pričam, jer to neće ni on, navodno, jer je pristojan čovjek, a ja sam sigurno pristojniji od njega. On je... To nije teško. On je benevolentan, on je sav nasmešen, on bi da pomogne, on bi... Međutim, ja problem s tome što on sve izmišlja, to mislim, ono, obeća pa ne ispuni. Ali smo se uvek, znači, posle direktnog susreta u 4 oka razišli posvađani, prosto jer niti sam ja pristojao na njegovu ideju o nekoj sabornosti oko tobože njegove ideje da on reši sve probleme u društvu, niti je on pristojao rado da ima vreme kao list koji stalno gunđa i onda je izmislio tu floskulu da je vreme Miškovićevo vreme. Dakle, Miškovićevo vreme, to je postala skoro kao američka televizija, skoro kao Đoka Vlah. A da, jedno vreme je samo to, da. I to se primi. Sad mi se svi smijemo tome, malo kažemo ha, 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 a na kraju se to negde primi kod ljudi, pomalo kao ono cigani grobari, samo mnogo malignije, mnogo... Naravno, kad se to ponavlja u milionskim tiražima, uključujući tu i televiziju, onda je to logično poverovati. Ja sam napisao jedan put da bi ja mnogo volao da smo Miškovićevo vreme, jer imali bi... Bar para onda. Para bi imali, ovako, nemam. Preksutra imam suđenje kao svedok. Na temu? Pa Delta je tužila Insider, zato što je nekritički prenela izveštaj pokojne Verice Barać, ona komisija za... Ono, ne, kako se zove. Borba protiv korupcije. Borba protiv korupcije. I tvrdilo, Insider tvrdio u toj emisiji da je vreme Miškovićevo. Samo da su ušli u APR i da su pogledali, videli bi da ga niti ima vlasništvo, niti ima udela u vlasništvu, niti tu ima njegovih para. To je najbolje, to je kao ovo sad priča sad za ove aktualne lidere opozicije. Tako idem preksutra na suđenje, da sam zvao preksutru emisiju, možda ne bih mogo da... Ne, znam se da ćeš preživeti. Ja sam bio 100 puta na suđenju. Nije bio prvi svedok koji je izašao kao optuženi. Šalim se, ali ja je prošao kod tog Miškovićevog vremena. Mnogi su bili, sa ili bez navodnika, zaista Miškovićevi, a onda su naglo zaboravili taj detalj, onda kada je Mišković uhapšen, a to je nešto što je zapravo diglo, lansiralo rejting Aleksandra Vučića, pa i SNS onda kolateralno u nebesa. I ja se sećam, ono kada sam, ja naravno znao sam te i cenio kao urednika i čovjeka odavno, ali onda kad sam rekao, i ne samo ja, nego i mnogi koji se nimao, nisu slagali s tom i nisu te znali, kad su mnogi rekli skidam kapu, to je što si u to vreme najveće hajke, dakle, protiv Miroslava Miškovića, dakle, neukusne, tabloidne, nezavisno to što god je uradio, da je ubio čovjeka, da vidimo da i ljudi ubiju čovjeka, pa im se to zataškava, ili što god je uradio, nije, to je prosto bilo neukusno i neprimereno. Ti si objavio jednu fotografiju koju niko nije znao da postoji, gde si ti malo ne zagrejan, gotovo da plešeš sa Miroslavom Miškovićem sa nekim prijema. Nikakva to tajna nije da ja i Mišković se vidimo povremeno, da imamo o čemu da razgovaramo. Mene jako zanima njegov način mišljenja o biznisu, jer nešto, a onda o mene ispituje, o šta ja mislim o politici. Ali ja taki susret imam 10-dnevno, koji bi ja glavni urednik bio kad se ne bi viđao sa ljudima. Sad samo čekam da me ovaj neki DB snimi i da sedim u Hiltonu i pričam s nekim. Pa to
Pa to spada u prirodu mog posla pričati naravno, sa različitim... Sa domaćim i sa stranim sagovornicima. I stranim, kao što su slikali ovu nesrećnu neku devojku. Pa i, da, iz ovoga... I Sergeje. I Sergeje. Dakle, još malo kod Miškovića. Dakle, ja ću si delnično mišljamo si više puta tu priču oko vremena, ali mene zanima kako odgledaš, potpuno nezavisno od tog ličnog odnosa, vidim, imaš ličan odnos, imao si i sa Vučićem, poznanstvo sa Miškovićem i neko vrstu prijateljstva. Stadićem, sa Koštunicom. Naravno, neko vrstu prijateljstva. Nema tog tajkuna koji ja ne poznajem. Dobro, to... Pa i ovi koji su... Mada se vreme baš nije usrećilo. Pa nije se usrećilo, zato što mi se ne bavimo crnim marketingom, što je omiljeni sport, nažalost, u srpskom novinarstvu. I da objasnimo gledalcima šta to znači. To znači da ja u dva broja ili par brojeva na svom stranu zli tajkun... Ma ili samo da najaviš, samo da najaviš da ćeš nešto da... Da sve znači najgore o tebi kao vlasniki firme. Imam, pa moram da objavim ili ne. To i onda posle toga ti zoveš i tvoja marketinška služba, onda i onda ja počnu... Oni sami bre zovu i kažu evo vam par, nemu pišete ništa, samo to. To se zove crni marketing. I to rade, mislim. E, kakav crni marketing, to je najprljaviji reket, mislim, budimo realni. To je trgovina medijskim uticajem, to je kao što ima... Pa slišao lepa reč za prljavi reket. Ne znam kako. Da, reket i to prljavi. Da, to, time se bavili nismo. Ali tu je zavladao jedan paničan strah. Možda sam pričao, možda neki gledalac zna za tu anegdotu, ali to je za mene ono, egzemplaran primer kako to izgleda pod Vučićevom vlašću i njegovom kontrolom nad svim tokovima novce i utice. Javi se nama jedna velika, pre dve godine, jedna velika trgovački lanac u Beogradu i zakupi tri strane oglasa, ali traže neki popust i mi im kažemo, hoćete umjesto popusta da imate i jednu besplatnu, da, jednu gratis, znači tri platiš, a četiri dobiješ, kaže, to nam odgovara. I izađe prvi broj, kad nije prošlo četvrtak ujutru, u podne zove ta žena, direktora marketinga ovog mog Aleksandra, koja je jedna pametnica i duhovit čovjek, i kaže, otkazujemo kampanju, nema ništa. I on joj kaže, pa ajte onaj besplatni da vam objavimo. Nemojte, molim vas, nemojte, molim vas. Dakle, neko ih je zvao i rekao, su si tu normalan, bre, se oglašavaš u vremenu. I ja znam da prave pritisak na ljude da se ne oglašavaju prosto. Da... Ima i oni koji kažu, e, a, da ti ja dam pare, a da ne objaviš, da ne objaviš oglas. Da, da ne objaviš, pa mislim. E, ali to govori, to je opet simpatično zvuči kad se ispriča kao anegdota, ali zapravo govori o vrlo mračnoj slici društva u kojem živimo. To je možda mnogo efektnije od ovih opštenih birokratskih izveštaja koji se pišu za Evropske komisije o stanju u medijima i tako dalje. Stanje u medijima je... Vrlo jasno, imaju svoje, mislim, ti vidiš jake državne kompanije, firme koje tobože trebaju da imaju ugled, da uživaju poverenje građana. Oni se oglašavaju u najvećim đubradima kojima ne veruju ni oni koji ih kupuju. Ni oni koji ih prave. Ni oni koji, ne, oni znaju da sve lažu. I tu ti vidiš da vam se ozbiljne firme, banke i oglašavaju, a oni treba da... žive od poverenja. U Britaniji zato postoji lepo, ima najtiražniji i najugledniji. Najugledniji. Pa se onda klijenti opredeljuju, hoćeš da se objaviš u oglasu u uglednim novinama. Mada ruku na srce, kod nas je situacija u privredi takva da u vremenu nema šta ni da se oglašava. Šta se oglašava? Pivo, ulošci s krilcima, jeftini medicinski ovi preparati koji nisu na recept. I nema privrede, nema... Ali ostao sam i dužan, sve nisam nekako se pitao, a on sam otišao na drugu temu, ta upotreba ili zloupotreba Miškovića, dakle u političke svrhe, dakle jedan slučaj koji pred oporavom i danas treba dobije i sudski epilog ponovo, mada je već jednom bio, pa je vraćeno to ponovljeno suđenje, pa je optužnica menjena, ublažavana i tako dalje, koji je objavljen kao spektakularna stvar, i na kraju od svega toga se pretvara u petardu ili nešto manje od petarde. Ali nije svejedno, manje od petarde. Rejting je otišao u nebo. Kad je on... Legitimisao se, izvinite, Vučić kao borac on protiv kriminala i korupcije. Mišković je, ako ne upropašten, na svakom slučaju ekspanzija njegova, odnosno deltina je u velikoj meri presečena. Dobro,
čoveku ne daju dozvole da gradi tu po Beogradu, ne može da dobije ni jednu dozvolu, ja potpuno ga razumem. On je sav u biznisu, on je, ima nerv za biznis i on bi samo da radi nešto. Pa da, šta je onda, zato je bilo klanje vola za kilo mesa pa, i kilo rejtinga? Pa nije, ja mislim da ovi Vučićevi, Vučićevi blerovi s množinom, ovi koji ga savjetuju to, misle da je njemu Mišković kapitalac i da ga, i ako ga pusti iz kandži srpskog pravosuđa koje znamo kako je, da će imati štetu od toga. Presuda se očekuje 5. marta. I evo ja, mislim, mogu da prognoziram. To je proces ponovljen i ovaj proces gde je Mišković oslobođen jedne tačke optužbe, a ova druga kao sumnjiva vraćena na ponovno suđenje, jer je retroaktivno zakon tumačen političkom voljom odbora za finansije. To je apelacioni sud koji drži iole da sebe vratio to na novo suđenje. Nijedan tu novi dokaz se nije pojavio, sve se vrti u krugu. Dakle, jedan drugi slučaj koji je bio također vrlo slavan, gde je također poentirao gospodin Vučić, ali manje nego na Miroslavu Miškoviću, to je bio slučaj Kosmajac, gde je on dramatično jednom konferenciji za štampu, vanredno i naravno, objavio da će saopšti ime koje niko ne smije saopšti, vođa svih narkoklanova u Srbiji, glavni čovek, Kosmajac. I posle se na kraju po običaju, kao što to bude od tih kampanja koje se najavljuju, na kraju smo imali neku smešnu, sumnjivu optužnicu, na kraju nje nije bilo ništa i sad ovih dana dok mi pričamo ili malo pre toga, vraćena su mu ta sredstva, to jemstvo, moraćemo se vratiti, verovatno i sa kamatom, još da budemo srećni da ne tuži državu gospodin Kosmajac. Ne znam, ja sam upoznao i gospodina Kosmajca. Svaka tebi čast, dakle, ja nisam toliko visoko dobacio. Ali isticamo, Ebre, sedim u Wonder Baru, gore na Zvezdari, na bulevaru. Ja znam Vučića, znam Miškovića, znam ove... Dobro, i sedim u Wonder Baru i na mopedu stiže letnja doba, jedan čale u šorcu, japankama, to. I sedne, poznaje neko društvo s kojim ja sedim i pričamo, znaš. Kad ja odem u Wonder Bar posle mesec dana, opet on, i sad javimo se jedan drugom i ne znam šta. I ja pitam ko je ovaj, kažem, Kosmajac kao, cela Zvezdara ga zna. Kad je ono Vučić izašao, rekao, ja sedeo sa najvećim narkobosom Balkana, o kome niko ništa ne sme da kaže, što nije tačno. Kosmajac se nalazi u beloj knjizi koji su sastavili ove post 5-oktobarske vlasti i vreme je objavilo njegovo ime i da policija preko bele knjige sumlja da je on povezan sa švercom tog droga. Ali to je bilo ovolicko i sad je Vučiću trebalo nešto tako i onda je izmislio tog mog drugara s mopedom i japankama da je on najveći diler kokaina. Ne, a to opet deluje smešno, ali zapravo je to strašno, dramatično, zabrinjavajuće na šta, kako se država vodi. To je ono što ja hoću da... Pa drže dete maloletno 5 dana u centralnom zatvoru zbog ovih... Vešala. Vešala, da. Oni stalno... E, to je to. Oni stalno imaju pokaznu vežbu i oni stalno nama pokazuju šta mogu da nam urade. Pa i onda nije čudo što je narod malo zaplašen. Malo, pa da više ove... Dobro, ja... Ove moje crnice anketarke, kad rade anketu po Srbiji, to su i opet bude i duhovitih i sastrašujućih primjera tog straha. Ljudi su preplašeni, ljudi ne mogu da on prike... Ili misle da si poreznik ili da zoveš iz vladajuće stranke, pa onda pozdravljaju Vučića, pa kažu pozdravite ga, dajte ime i prezapišite mi broj lične karte, imam nezaposlenu ćerku. Mislim, nevjerovatno šta se sve dešava. A dobro, dobro. Vjerojatno sam upotrebio pogrešan izraz, malo straha, ali vidim da se narod počeo oslobađa, evo sad, skoro 60 gradova u Srbiji, pa neke to šaka jada, neke 1000, mislim u smislu broja, neke 1000, neke 500, neke 200, u Beogradu je 10.000, verovatno. Ti ljudi se polako oslobađaju i nije problem, nije Vučićev problem toliko u broju. On bi trpao u Beogradu u demonstraciji da dođe i 50-60 hiljada ljudi. Njemu se ovo kapilarno širi. Po meni dođe. To je više desetina. 50 hiljada je bilo, par puta je bilo, ali sad nije važno. Pa dobro, sad to neće on. Nemam ja te crvene tačke koneša da ja brojim sad, da vidim. Svaku glavu. I onda ih računa 865 hiljada. Međutim, ono što bi Vučića trebalo da brine, pa i brine ga sigurno, to je
disperzija tog protesta na većinu gradova u Srbiji. Ja mislim u 60 gradova da će idućih vikenda da budu ti protesti. Tako da je to, ljudi se oslobađaju malo straha, malo se oslobađaju straha. E, ja isto mislim da je to najvažnija stvar u tim protestima, ne sad što sad neki očekuju, mada nikad se ne zna šta može se desiti. E pa to sam tebe pitam, šta misliš, šta ti protesti znače, već si rekao, a šta može iz njih da se izrodi i da li može išta da se izrodi? Ja sam vrlo skeptičan. Mislim, protesti koji su slabo organizovani nisu efikasni. Ti si više za ove šta bolševičke metode. Ma, ako već tako rešiš da dođeš na vlast, onda primeni neku silu koja se izna da pojavljuje i rešava stvar. Pa ne veš te, ako nemaš tu silu, mislim. Ama, pa to i hoću da kažem, ovi nemaju tu silu. Vrlo je zanimljivo. Jedni se bune zbog malina, drugi se bune zbog ukradenih beba. Zrenjani se buni što nemaju ono fabriku neku, pa još vodu nemaju za piće. Dakle, tu se umnožavaju problemi i zahtevi građana. I verovatno je Vučić, ovaj, kako zove, put u budućnost ovo, osmislio kao odgovor na tu vrstu u želji, u stvari, da amortizuje to širenje pokreta. Tu broj nije važan. Važni su zahtevi koji se iz tih lokalnih sredina, iz tih gradova uspostavljaju. Ima jedan jedinstven, to je osim ono Vučiću odlazi, ali dobro, moram da vičeš nešto što malo će da zapali narod. Ali pa ne možda vičeš, hoću pravnu državu i da, hoću pravnu državu ili dajte oglase vremen. ne možda se viče, ali Vučiću odlazi, to je u redu, ali ono što je očigledno da jeste, to sam rekao još pre godinu dana negde, to da ovo vodi, ako ti protesti istraju, ako se poveća intenzitet i broj gradova, ne verujem da više može se povećati, da imamo mi 100 gradova, imamo, a ne znam tačno koliko imamo. Da ovo mora da vodi ka nekom okruglom stolu. Okruglom stolu između vlasti i novo konstituisane opozicije. Tu, to sam rekao pre godinu dana i tad su mi svi rekli to nikad neće da bude. Ja ne tvrdim da će da bude. Ljudi su jako kvarljiva roba, to me je život naučio. I evo, već špekulišu juče i danas ove novine da se neki od lidera Saveza za Srbiju viđaju, komuniciraju. Čemu je Žišku na tu vatru bacio i Vuk Jeremić u onom intervju, kaže, nemam dokaza, ali nisam siguran da to liči na mehanizam i tehniku vlasti. Ne bi tu Vučić prvi bio da je proba pojedinačno da ih obrne. Tako da je to veliko pitanje u kom pravcu će to dalje da ide i kako će da se završi. Ne, moram pitati, meni je bilo čudo što je ovoliko uspešno bilo, znajući sad s kim imamo posla. Pa dobro, ti to znaš više iznutra. Pa to ti si rekao malo pre da ja sad to imam neposredno. Ja viđam te... Imam delimično neposredno. Pa ja viđam povremeno te ljude. Pa evo, ja sad dolazim iz Skupštine gde smo i juče i danas, gde smo čuli, kao opozicija bojkotuje, to je kao nego bojkotuje raspravu skupštinsku, ja mislim da ti treba još i ranije. E sad se postoje pitanje šta sve uključuje taj bojkot, šta ne i tako dalje. Ali ono što je ključno, ljudi iz vladajućih ovih stranaka i opcija su izašli i rekli, juče i danas, kaže, super, kaže, nikad nismo bili efikasniji. Nema ovih da vam smetaju. Dakle, e sad, ne znam šta je gore, to jest znam šta je gore. Bolje bi bilo da to kažu za to da bi skupili neke poene. Strašno je ako oni stvarno u to veruju, a ja se plašim da neki od njih stvarno veruju kako mi super raditi jer nema opozicije da nešto zakera. E, dakle, to je nešto što strašno loše govori... A dobro, oni su... Mislim, ja se slažem s to, ja se divim što ste i ovoliko trpeli, ono. Kad su izmislili onaj što sa po 500 amandmana na sobstvene zakone... To nigde u svetu nema, to nigde u svetu nema. To je bojkot parlamentarizma koji je... To oni primjeni, odnosno obstrukcija, odnosno obstrukcija. Obstrukcija, dobro. A ovde vi, očigledno, ovi sad, tu grupa vas koja se ima, ne znam, tačno... To bi trebalo da bude neka vrsta aktivnog bojkota. Bojkot koji nije aktivan je... Štetan ili kontraproduktivan, zamjetan. Nije to što je jednostavna stvar. Ja lično mislim da je teže uvoditi
pod pretpostavku da bude izbora po nekom kampanji, da je teže voditi aktivan bojkot nego izbornu kampanju. Pušu stalo ti lebdi, ona optužba kako je oće leba bez motike, ne rade, kao ne rade. Kao... Ja, tebe optužu da si oće vape neke. Sa majke mi, mogu na poligraf da idem, čak nije radio ni restoran. Ali vidite, to je sad taj štos. Kad uđeš u tu situaciju, može da se zavitlavaš tim, ili može da ćutiš, kažu, aha, vidiš i kriv si, ili da demantuješ i ispadaš budala. Znači, ko ću da kažem, ispadaš... loše prolaziš u svakom pogledu ili ignorišeš, što je najgospodskije, ili da sve što braniš i objašnjavaš i zoveš na poligraf i dokazuješ da restoran nije ni radio ili da nisi radio to što te optužuju. S treće strane, logično je, to je legitiman deo političke borbe, to se primenjuje i primenjivalo se od kad je parlamentarizma, postoji bojkot. Dakle, nekad sa više, nekad sa manje uspeha. U Crnoj Gori, Makedoniji, Albaniji smo imali, ali kažem, posljednjih samo godina smo to imali. Pa negde uspelo, negde nije, mislim, to je mač sa dve oštrice. Ali da se oni pojave i kažu, aha, vi ne radite, a kao mi radimo, to je oni rade, a vi ne radite, a pri tome taj rad se svodi na to da čitaju napisane one pesmice, amandmane, što su napisali i da pritisnu zvonce, odnosno pritisnu taster za glasanje kad zazvoni zvonce i onda on kao rade, a mi kao ne radimo. Bilo kako bilo, ja mislim da je jako loše i nije beznačajna to poruka kada parlament ne radi, odnosno kada radi bez opozicije. A dobro, ovo je, mislim, ono što je svako objektivan teo da vidi i da promisli malo i da shvati to, da je ovo bilo od pre godinu dana ili godinu i po... Fars, jedna farsa. Opstrukcija jednih od najvažnijih institucija u državi. Ako možeš tako da opstruiraš vrhovno zakonodavno telo u državi, pa šta radiš na nižim nivoima, mogu da zamislim. I tamo gde se ne vidi tako. Da, tamo gde se ne vidi, gde to nema direktnog prenosa, gde to nije u žiži pažnje medija i ne znam šta. Šta se događa sa institucijama koje nisu u tom fokus. I sad ja to, i kad moj novinar napiše ovde kao treba raditi na jačanju institucija, ja sam gotovo na ježim. Kojih institucija? Ovde su institucije razgrađene. I to je razgrađeno, ja mislim da je razgrađeno sistemskim. Vidi, slabo se ovde povezuje ekonomija sa politikom. A ja mislim da je to dosta važno. Oni su planirali budžet i odjednom sad imaju 200 miliona suficita. Znači, u dva meseca. Da. Ili su slabo planirali taj prihod, ili je došlo do nekog enormnog povećanja prihoda, što na osnovu privrednih rezultata nije moguće. Poreska služba preko noći nije mogla da postane toliko efikasna pa da obezbedi tih 200 miliona, nego ja mislim da su oni mangupi koji posluju na nivou seljačke, srpske, porodične zadruge iz 19. veka. A to je bilo lako poslovanje. Ko je išao u pečalbu, ko je išao u najam, to obavezno je ćale to te zadruge, glavnom tati, davo sve što zaradi, pa je onda on delio po svoji milosti to. Dakle, oni su znali da će imati tih 200 miliona, ali su zadržali pravo da ih oni dele. Dakle, da glavni tata kaže ovako, ja nemam ništa protiv se napravi taj most preko Drine neki, ne znam, što će poveže Republiku Srpsku i Srbiju. Naprotiv, ja uživam kad se nešto gradi. Ali on kaže, daćemo 100 miliona. Mislim, ima to u budžetu? Nema. To ima i... Ali zato ima za fudbalski stadion. Ima i za fudbalski stadion. I sve što mu donosi poen. S druge strane, mi vidimo šta oni rade isto povezani s budžetom i sa ekonomijom. Oni tek promišljaju oko zakona o penziji. Znači, ne znaju kako će se buduće penzije usklađivati sa realnim socijalnim i ekonomskim životom građana. Ja mislim da oni to znaju i da im je MMF rekao kako to treba da izgleda. Ali oni to namerno neće da urade. Jer to je onda... To je onda ono ko ovaj iz Jagodine Palma, kad kaže, a za gospođu 3000, tako će Vučić da izađe, kaže, izračuna ovi do 30.000, ih ima najviše 1.700.000, pa kaže, e, vama ćemo da damo 10%, a ovima ćemo da damo 3%, jer tu nema... Pa to je isti princip, nema razlike. Nema razlike. Kao Palmi. Da, samo još jedan primer koji je mene vodi upravo ka institucijama.
Oni su imali gotov plan tih uvođenja platnih razreda u javnim preduzećama i službama. I sve od 1. januara ove godine treba stupiti na snagu. I treba da stupi na snagu. Imali su završeno to. To nije doneto. Zato što, Vučić možda kaže, prosvetarima kad mu šta treba? 7%, zdravstvenim radnicima 6%, policajcima 20%. I on prosto, zbilja kao taj gazda srpske zadruge, domaćinske, drži sve pare u svom čupu i deli prema... Ili kao dobri sultan Harun al-Rašid koji ide i vadi tako podanicima. Tako, da, podanicima. Pa Dragomanu uliko ovom... Kad si pomenuo, samo što bojkota se vrati u jednom trenutku, jedan od argumenta protiv bojkota, iako ja... institucija, jeste to kao to ima smisla ako će neko da reaguje, a vidiš kako je stanje, to kažu ljudi, a ja se u tom delu slažem, vidiš da se niko neće potresti previše, jer Evropske unije, odnosno Zapadu, treba, jer očekuju da on nešto odradi ili potpiše, pa baš ih briga Briselu ili Vašingtonu ili Berlinu za te demokratske institucije u Srbiji. Dakle, koliko misliš da tu ima istine, ja se plašim da ima, i da je to limit ove naše akcije, ako smatram da ona u suštini potrebna. Pa ne, to je pitanje, ima i lice i naličije, ali je... Očigledno bi ova aktuelna briselska administracija želela da na kraju svog mandata može se predstavi da je oposlila nešto, sve u nadi da bi mogli da ostanu i u narednom ciklusu. I u tom smislu oni će da pritiskaju Vučića, verovatno, da ide na nešto. I oni će mu onda u tom slučaju, ako ima neki tu plan da se to oformi vrlo brzo, oni mu neće dati da ide na izbore, jer to podrazumava tehničku vladu, zastoj u elementarnom političkom životu i sve to, nego će ga ubrzavati ka tom procesu. A oni koji gaje nadu da će, ukoliko on potpiše taj sporazum pravno, da će on to izgubi nešto u očima Evropske, u narodu, i to, neće. Ili da će ga oni pustiti onda niz vodu? Pa ne, kad će ga pustiti niz vodu, kad im je on jedini garant. Pa je Sloba Milošević posle Dejtona bio garant mira i stabilnosti? I bio je par godina. Pa bio je par godina. Pa da, nedodirljiv prosto. Tako da, Vučić ima win-win kombinaciju. Ako će da odlaže to za... Ako će da odlaže za sledeću garnituru evropskih parlamentaraca, koja možda bude i ovakva i onakva, i sigurno više okrenuta ka suverenizmu nego ka Evropskoj uniji, kao otvorenom prostoru, on može da odlaže te dogovor sa Kosovom ili može da ga potpisuje sa garancijom. Ovo se slažem, nego i pojenta, samo se neće baš mnogo potrešiti niko tamo ni liti suzeti zbog toga što su institucije u Srbiji nelegitimne ili što parlament funkcionira. Dobro, počeli su malo, prave, počeli su malo da uviđaju, prave. Ja evo da priznam da me snime, ja se viđam i s ovim ambasadorima. Pa čekaj, znači nemaš se od tajkuna, predsjednika, narkodilera do stranih agenata i ambasada. I nek smijeme slobodno. I vidim da se tu pomalo menja fokus njihovog interesovanja. O čemu svedoči i neki izveštaji koji su javnima, koliko mi njih osporavali, kao ovaj Freedom House oko pada ovih sloboda, pa onda ona Doing Business lista koja je ovde bila... najvažnija lista na svetu kad smo skakali. Kad smo pali, pa to je, kaže, ko to gleda uopšte. I to ni po svom nahođenju to što rade i mrze nas. Da. To šta znam, ali... A kad smo napredovali, onda je bilo super. Atmosfera je prosto... Mi ne znamo šta je Vučić obećao, kome je obećao i kad namerava obećanje da ispuni. Ja mislim da mu ovi... Prištavski Albanci idu na ruku malo i to, ali meni je tu najzanimljivije spuštanje kriterijuma. Pregovarat ćemo ako ukinete takse. Pa znači da nije bilo pre 5 godina kad osnujete zajednicu srpskih opština da ćemo se vratiti za pregovor. Ne, kada osnuju ZSO, taj čuveni zajednicu srpskih opština. Pa to, zajednicu srpskih opština. Onda kad nađe ubice Oliver Ivanovića. A kad posle bi? To je sad posljednje samo godinu dana, posljednje godine je bilo ZSO, preko Ivanovića. Ovi su umeđu vremenu ustavno postavili temelj vojske. Vojsku za vojsku Kosova. I sad se sve svelo na to da... I sad, evo, mi ćemo pregovorama ako ukinete takse. Da, pa to deluje meni naivno, pa malo i tužno, da ne kažem jadno. To izgleda ono, kao... Sada i šalibi, zapravo, izgovor, neki izgovor, samo da...
daj šta daš. Ja obično pitam pred kraj svoje sagovornike, pitam da nećeš verovati jako je blizu pasuta. Dok se ti tamo zagreješ i zaukamo nas dvojica, evo prođe emisija. Da li možda zamisliš Aleksandra Vučića kako šete po Kalemegdanu, ulicima, igra šah sa ovim penzionerima? Kako? Ne. Ne, da vidi igra šah. Pa on sad igra šah i dobro igra šah. Pa dobro, kaže da igra odlično. Nisam igrao šah sa njim. Mada ja ne igram nešto. Ali je, ja mislim da on ima decu, ima unučići će doći. Ja ga zamišljam kao slobodnog građanina. Pa kad se sretnemo, da mu kajem, gde si, bre, aco Srbina, onda mi kaže, žare, i tako. Ti si veliki optimista, ja bih volio da to tako bude, ali sve ovo kako politika izgleda posljednjih godina, nešto mi ne miriše u tom pravcu. Bilo kako bilo, moram da kažem... E pa sad, Đorđe, ja malo optimizma da unesem. Da, najstrašnije što ti koji si dežurni pesimista unosiš optimizam, onda stvarno smo... Ja pesimista, pa ja da sam pesimista ne bih mogao da radim ovaj posao tolike godine. Da smo dotakli ono kraj. Evo, da završimo malo optimistički ili polooptimistički. Ovaj studio se nalazi 10 metara od studija gde smo pre desetak i kusur godina nas dvojica sa još Gorčanom Stojanovićem vodili jednu sličnu emisiju, ne sličnu, ali debatnu tipa. Pešani sat je bio. I ima jedan rekvizit, evo hoću sada ga pokrenuti, ima jedan rekvizit koji je, dakle, zaostao iz tog vremena. To je ta isti pešani sat koji je stajao u emisiji. Ja sam to pustim sada ovde, ali nije se stiglo da pustim tu špicu da se vidi taj isti pešani sat koji je stajao gde smo mi vrteli kao bez voditelja razgovarajući. S tim što je tad bilo oročeno vreme, svako ima jednako vremena, što se ti bunio i stalno si mislio da ja trošim više vremena. Da što ti brže pričaš. E, pa to je druga stvar, ali vremenski je bilo oročeno, sad nije, ti si vremen sad više pričao i meni je žao što nisi još više pričao. Da li možda zamisliš sada u vremenu današnje Vučića Srbije na nekoj televiziji s nacionalnom frekvencijom takvu emisiju i takav razgovor? Ne, ja sam izrazio i skepsu da Utisak nedelje može biti isti. E, pa to mislim, baš danas sam pisao. Da, juče sam napisao tekst sa naslovom koji se meni jako dopao naslov, a koga je shvatio da je upitnik nad Utiskom nedelje. Da li posle 4,5 godine, kada je u društvu stvarena atmosfera podela na naše i njihove, da li mogu u studiju da se okupe ljudi neistomišljenici, ali da ne reže jedan na drugog, da se ne ujedaju i da iznose različite političke... Kao što smo mi tada tamo razgovarali. I to se tako razgovaralo do 2012. 13. Ja i ti smo malo žišku tog gašenja Utiske nedelje upalili, ali dobro, to je... To je sad druga stvar. Ništa, evo da ja završim malo optimistički. Ja se nadam da ćemo, da će biti moguće da ja i Dragoš Žarković kroz 10 godina, sa ili bez ovog pešanog sata, ponovo razgovaramo na ovom ili nekom sličnom mestu, na ove i neke slične teme. I da će to biti znak da je u Srbiji moguća normalnost ili makar kontrolisano ludilo. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme na istom mestu.